Pozdrav svima i dobrodošli u treću epizodu Majka preživljavanja. Ja sam Nikola i da ćemo igrati Majka preživljavanje. Kao što su primetili, nemam više skin. Šta smo mi to poradili u prošloj epizodi? Pa, sekli smo malo trveta. Ne znam zašto beše, da za pot. To ćemo u ovoj epizodi uraditi. U prošloj epizodi nam se popeo pauk na kuću, što me jako nervira. Išli smo u rudnik. Samo se čekajte, zatvorim vrata. Sad ćemo da preživljavanje će biti 27 epizoda, ovo je treća. I napravit ćemo neke tutoriale. Danas ćemo napraviti bunar! Pošto da ne idem po vodu stanu vamo tamo, treba će mi vode. A treba će mi pauk da se sloni iz kuće. Pauče! Dolazi ovamo! Dolazi! Nerviraš me i ti koje silne. Jel sam dobio nit? Daj Bože, jesam, nisam. Pošto treba mi za fishing rod. A ja uzeo stone sword. Jesam debil. Neki sad ćemo praviti bunar. Kao prvo treba nam šljunak, evo ga. Ne znam zašto. Eto, 15. Sad ćemo pokazati kako pravim bunar. Rećemo temelj. Sada vam možete link ovog mape preživljavanja. Da možete da vidite. Samo ako znate. Pa neka. To nije radio na preživljavanje, samo je bilo. Idemo jedan. Daj nije. Fali mi još šljunka. Neki šljunka ima kako god stoji. Ne znam baš to više. Dobro, 7 šljunka biti. Ajmo. Čekajte ovo zašto. A ne vas. Ne vas majka za tvoja vrata. Pošto stalno mi ulazi u sobu. Nervira me. Ovako. Ovaj će mi kabostona. Posle malo neće spavamo i nećemo pucamo tim CD-u i tako nešto. Nećemo da čitujemo. Neće budem čiter. Ovako, ovako, ovako sam tu i ovdje. I falim jedan kaboston, to ne mogu da verujem. Idemo. Uzbi ga i idemo gore. Ajde.
Samo postavim ovo i idem da spavam. I evo ga, to će biti bunar, posle ću vam pokazati. Možda znate. Sami bežim ja u kuću. Posle će mi trebati malo peska za prozor. Proširit ću ja prozor. Novi dan, stari Novi Sad, Novi Sad. Imam i ovdje The Sand. Ima valjda ovdje. Eno ga tamo Sand. To je pjesak. Pjesak. Baš. Ovo će biti. Koliko je drvo, vidite. To će trebati sve poskidam makazama. I stavit ću ove oko kuće. Ove. Okej. To sam te ono, a da. Što ovdje ima. Još sam posao, nećemo iskoristiti ovaj jasen. Daj, zašto ne? A ne, nego te sam. Ovdje nećemo zašto sporati. Ajde malo brže. Mislio sam da je brzo sad. Ovaj zid je mnogo poslužio. Ne mogu paukov da mi uskoče u kuću, pomoglo mi je. Les. Poslije ćemo ubaciti i teksturu. A nećemo mnogo različito, mislim malo će drugačije izgledati. Gotovo. I sad imamo ova 4 stakla viška. Stavit ćemo ovdje debelo, što uopšte izgleda nekako. Od! Eto. Mogu sam tu kartu vidio. Eto, sad sam... Jej! Moja kuća je gotova. Dobro, sad ćemo sad... sad ćemo da... Idemo po vodu i poslije ćemo prema ogradu. A treba će mi još i kabostana. Je, truška. Važno. A toliko mi ne treba za enchanting table. Za sve još truška može da služi. Može za papir. Od papira vatromet. Da, za kraj ću opravim vatromet. Preživljavanje. Stavit ću opravim. Ja hoću samo tuda. Ajmo samo ovdje vodu, što sam gada trču. A možda potrasu gotovo. Još jedan baket. Možda još 2 baketa. Ne znam. Kako sad? Aha. I eto ga.
ćemo pravimo ugadu, ali to vam treba šta pići. 19 štapića. Treba 8 ogradi. Da im da će biti dovoljno. I da, hoće biti dovoljno. Jej. Idemo, sad značimo šta mislim. Pa vidi sam. Idemo. Da upadnemo ponako. Eto ga. Pa jednog onaj rudnik što sam to da istražio. What? Ono je bilo. Kako je? Ovo će mi dosta kabostona. Neće. Još dosta kabostona. Idemo gore, brzo, brzo. O. Vidite? Da, što sam to ovdje. Aha. I evo ga, završili smo bonus. Otisti je kao kod seljaska, skroz išli samo ste dublje, malo zemlju i tako. Znači skroz isti. Smo malo od kuće. Jednoga pesak. Idu bom. Ljudi, pogledajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nisam imao 8 cvjetića. Nisam. Dobro, to je to. Čekajte. Niste. Joj, sad čekajte. Niste, to je to što se tiče epizode. Hvala što ste gledali. Vidimo se u nekom narednih. Poz!